Od lajanja na zvezde do Korena preko Vojne akademije, jedan je od omiljenih glumaca među svim generacijama gledalaca. Porodica Velika ima 4 dece. Ipak stiže da vežba. Za jutarnji program i rubriku Bez izgovora našoj Ani Stamenković govorio je i o planovima za 2019. godinu. Glumac Nebojša Milovanović. Probaš. Ali nema veze. Nada sa nama, mlad glumac, ali sa mnogo uloga već iza sebe, pozorište, serije, filmovi, otac 4 dece. Ako ga pitamo šta radi za sebe bez izgovora, ima li vremena, šta je odgovor, Nebojša? Odgovor je da ima vremena zahvaljujući ovom divnom mestu koje sam pronašao. On se zove X-Team Island, to su divni ljudi, nalaze se na Savskom keju. A stvarno je divan prostor. Pa, evo, pogledajte. Samo da se gleda u vodu i u prirodu, ne mora ni da se vežba. Upravo tako. A bitno je zato što ta vrsta vežbe ne iziskuje previše vremena, što je meni jako bitno. Treninzi su funkcionalni, tako se i zovu, angažuju sve delove tela. A kratko traju? Kratko traju, da. To je poziv za sve. Mislim, to je fantastična stvar, jer, znate kako, kad treba dođete negde da se spremite, pa da izvršite, to traje, da se parkirate, to traje 2 sata, jel? A 2 sata je previše. Ceo trening je koncipiran tako da imamo taj glavni deo treninga koji je maksimalno 30 minuta, imamo zagrevanje, imamo istezanje, to su divne stvari. Posle tih sat vremena čovjek popije kafu i spreman je za ceo dan. A koliko puta nedeljno dolaziš? Ne smijem da slažem, sve to su treneri. Trudim se da to bude 3 puta, pošto to znaju svi da je to neki otprilike minimum. A kako uspavaš stvarno? Mnogo radiš, mnogo snimaš, porodica je velika. Kradem vreme. Bitna stvar je što je ovde i to moguće. Znači, postoje treninzi koji počinju u 7:15 ujutru i divno je kada uspete da počnete tako dan. Sa našim jutarnjim programom se trenira. Sa vašim jutarnjim programom se trenira i završim do 8:30 i onda već mogu da obavljam svoje roditeljske i druge obaveze poslovne. Ja sam promašila koša, to je dobar uvod. Ajde da vidimo taj tvoj brzi trening pa ćemo da nastavimo da pričamo. Može tako? Može. Kamera nek prati. Samo želiš 4, ti možeš ovdje. Mogu ja ovdje. Ajde, slušamo Aleksu. Nagni se nazad, napravi 4 ponavljanja. 4 je dosta da bi prešli na dalje. Ajde, može, odredno je 4. Ko je bolji, Nebojša ili se takmičimo ili samo me... Super, idemo odmah na sledeću. Odmah da bi održali intenzitet, odmah idemo na sklet. 4 skleta brza. Odlično. Ovde. 10 puta. Brzo. Izbačaj. Tu. Izbačaj. Russian swing, takozvani. 1, 2, 3, 4. Odlično. Idemo ovde. Na trbušnjake. Tako. Spojimo stopala. 1, 2. Pa bravo, Nebojša, u punoj si formi. Tako je. 4. Idemo na naskok dalje. Naskok i onda sa mnom, znaš. 4 brza naskoka. Se ispravljamo gore. Hop, ispravljamo. I, odlično. 2. 3. Idemo. Nabaci i po 2 iskoraka sa svakom. Ima vremena za vas. Moraš malo i sa mnom da vežbaš. Uz majicu. Hop. Tako. Visoko laktovi da ostanu. I. Odlično. 1. 2. Dobro. Ovo je samo jedan deo treninga. Sad kad bi htjeli ceo trening... Pa sad mi je jasno zašto sve možete u Vojnoj akademiji. Ajmo ovdje. Ajmo da probamo ovdje. Ja, ajde. Ajde. Samo da priđe. Možemo zajedno. Može. Vojna akademija, Koreni, u nove godini. Šta zanimljivo još? Biće Vojna akademija. Dobro. 5. nastavak. Da balansiramo. Tražimo balans. Da. Kad nađemo balans, dobro, onda će biti i druge serije. Koreni se ne mogu nastaviti, nažalost. Dobro. Zato što je dobro Gledana serija. Napisao. Ali bit će sigurno reprize. Biće. Evo vidite. Ovo je odlična vežba. Dobro. A proširenje porodice u nove godini ili 4 dece, to je dobar primer. Pa dobar primer. Ja mislim da je to dovoljno. Dobro. Što se tiče primjera. Što se tiče primjera. Ima i drugih ljudi da se ugledaju. I da
vežbate jer i u zdravom telu, zdrav duh, sve bolje ide. Naravno. Hvala, Nebojša. Sve bolje i bolje. Nado, dobro se balansirali, da. Toliko. Hvala što ste vežbali za jutarnji program i za bez izgovora. Prijetno. Da li će doći ovdje? Hoće. Samo je malo daleko, možete da otvorite na 25. maj. Daleko u odnosu na šta? U odnosu na grad. Biće svoj. Stvarno. Eto, može. Biće.